Vidi ga, mali štit. Njega ćemo na ljeto da penjemo. Prvo, Potske vrho je mali štit, a postoji legenda. Pošto ima otvor na tali koji dođe s lijeve strane Potskih vrhova, ima otvor na Potske vrhove, da je u to vrijeme postojao zmaj koji je probio tali, slomio jedno krilo, probio Potske vrhove, slomio drugo krilo i udario je u mali štit i tu je umro. Zbog toga se zove taj vrh štit, nije mogao da propije. Evo, probije. Vidiš se kako si predznanje i mikrofon. Mislim, uplonim. Mi danas penjemo. Zebalac mali i veliki. Ja ne znam puno da vam kažem o tome, to će mara puno. Ono što znam jeste da je to tamo, iza ovog brda. I da mi hoćemo da zaobiđemo u krug, a idemo tamo. I to potkrpljam. Znači, nema goreg zla od ovog. Znaš li u čega je ovo? Obrušava se rozgo, pa se kaprne kamenje, sve od ove. Znači, ali račun. Vidio. Koliko rupu pravi. Tako da pazi noge. Skoro je pola jedan, prošli smo 4,5 km, popeli 350 metara. Iza nas ostaje Preboj Semolj, a mi hitamo ka Katunu Javorije, odakle gađamo naše destinacije za danas. Ja koristim priliku da ti kažem dve stvari. Jedna, kako se dolazi do ovde. Tehnička stvar. Magistralnim putem kreneš od Kolašina ka Podgorici i na nekoj trećini vidjet ćeš desno karakteristično skretanje označeno lepo tablo za Žabljak, to je stari put za Žabljak. Tu se isključiš, pičiš, normalno kolima kad nema snega možeš da dođeš sve do Prevoja Semolj. Tu parkiraš, prelaziš na pešači. Izađeš gore do Katuna Javorije i odatle biraš volti zebalci, volti nešto drugo. Druga logička, zašto da dođeš ovdje? Zašto da se mučiš? Zašto su Moračke planine prelepa i ne tako popularna destinacija? Većina ljudi nisu ni čuli za Moračke planine, oni koji jesu, nisu sigurni gde se nalaze. Manji broj ljudi, naravno, koji su aktivni planinari, znaju i detalje. Svi znaju Durmitor, prethodnih 10 godina, 15 ispopularizovane su i prokletije. A Moračke planine, to ostaje neka misterija u srednjoj Crnoj Gori. Moračke planine su ti jedna zatalasana visoravana oko 1000 metara iz koje izbijaju vrhovi i gdje su udubljena jezera. I to su prelepi predaje. Prokletije, ovo je nekako koncentrisan krši. Durmitor isto. Ovdje je sve to malo razvučeno. Dođeš, izabereš neki vrh da penješ. Što god izabereš nećeš pogrešiti jer je sve prelepo leti, a još lepše zimi. Prošli smo Katun i sve, napravili smo mini break, predah, kod jednog zaokrepu i sad pičimo ispod Ljevna, vidiš, traverziramo i sve nakrpljam. To ti nisam rekao, šta je, kako je, čemu služi. U principu, navlake za čizmu koje proširaju površinu kojom gaziš sneg. Čemu služi, koji su benefiti. Kad je dubog sneg, rastresit da ne propadaš. Ako je previše rastresit, ne možeš da koristiš, moraš da prtiš. Ako je teži malo sneg, možeš da ostaneš relativno u površini, ne propadaš koliko bi sa golom čizmom. Koji su nedostaci? Teretana, kao da si nabacio na noge težinu i podižeš ih, podižeš. Do sad sam prešao 8 km, 100 metara visinske, tako da dobar trening. Prošlo je dva, ganjamo,
oko 4 da stignemo gore. Javljam šta smo radili dok smo stigli. Eto, tako to izgleda. Prije sata, evo nas podno zezavaca. Mali, veliki, pa smo većali kojim putem i kojim redosledom. Najverovatnije, inače bi išli na ovo sedlo između i sa njega. Ali, verovatno ćemo sada desno da se podvučemo i onda na mali, pa sa malog da vidimo kako stojimo s vremenom za veliki. Vraćamo se po mraku, svakako ništa novo. Jel? Sunce nam polako pada, vetar počinje da duva. Znači, prva transformacija garderobe. Svi stoperi neki, kačel, kapa, naočare. Što ih trebaju? Jer gore oči na ovom belom. Ali čim zađe, skidam to. A bit će, boga mi, dodatni sloj termo. Pala je odluka da penjemo ravno desno, mali zabalac. Skidamo krplje, stavljamo dereze i pećemo gore. Mali zebalac rešen, na veliki nećemo ići da ne dan gubimo baš tako. Pogled nestvaran. Svinga, šta kaže, napor velik, a nagrada je u ovim doživljima. Uživaju snimku. E da, i like, share, subscribe, nemoj to da zaboraviš. Ako ti se sviđa, da idemo na neku ekstremnu priliku.